psihički nije mogao da izdrži. On je emotivno bio skrhkan jer mu je nedostajalo mnogo gaga. On bar tako kaže. Evo na kraju, hvala. On bar tako kaže, razumeš? Da, pa kažu ti bar jedan. Dođi. Ćao. Ćao, ćao, Ogi, hvala. Bilo je samo pitanje dana kad će on izaći. Sad ti je dokazio da nisi gej. Van svakim. Nadam smo vezi, zato mi je napolje bilje, ja, znaš. Malo žal. Zato nećemo ovde nijedan, nijedan da imamo devojka, mi se sprdam. Ne, šta da slušaš? Tamo devojka, da će žena. I mene umar. Slušaj, Ramona. Žela sam se ti po njegu, stvarno sam, da. Do, da. Razumeš? A ste rekla si dođe? Znaš ko je uzeo sve mirkove stvari? Vasić i Damir. A ja sam htjela samo, sad mi ona kaže, ja sam samo jednu stvar htjela i Bora. Ja sam samo jednu stvar htjela da imam za uspomenu, ali ja kažem, on će u meni uvek buditi uspomenu. Pa ko će drugi? Ko će drugi? Kao čovek. Pitam te gdje da sedem tamo, ne drndam se šta ti je. Sad postoje tri dana, mama malo manje okrivljujem sebe, jer neki dan, znači da li danas, sutra, preko sutra, on je emotivno bio skrkan, on bi izašao. Ali ja kad ti kažem, Miljana, nisi Brandy. U pravu. Miljana, šta je ovo sad? Prosipala sam od makarona. Idi mi donesi ali tanjer. Ja isto. Bora, molim te, pošto držim cigretu, donesi ali tanjer moj mami, molim te. Mama, on je meni rekao, 2-3 dana, kad je on bio raspoložen, on je meni rekao, volim da se šalim na svoj račun i na tuđi, on se šalio. I ja sam zato dala sebi za pravo da se šalim sa njim. Tako. On meni kad rekao one večeri, sutra dan, ceo dan, jedan konflikt između nas nije bio. Prvo da ti kažem, meni nisi rekla da se šalio, nego da ti je to predložio da ne čuje niko. Šta kažete? 3-4 dana pre toga, kod stoleta. Završili smo razgovor o njemu. Ne interesa. Onda se ističu se od ovih cigara. Kakav makaron? Smrzla sam se uopšte na granje mi se postoje. Moramo da zatvorimo vrata. Zatvorio bi ću da vrište unutra. Evo što je zima. Ja ne znam li ovo ko da će se negdje padnuti. Čekaj, sad ću ti... Izvini. Izvini, mi sad ću ti za muškarca da kažeš da je dobar čovjek. Zato što se odmah... Možemo da se gledamo na tom krevetu. Hodno mi je. Izboli. Daj ovaj, koji... Da li primećaš koliko meni dva dana teško? Ja imam potrebu da ti se izvinim zbog one večeri. Ja sam takva, u trenutku tako impulsivna i reagujem. Ja razumem tebe u potpunosti, on je tvoj prijatelj od Malena, ti si htjela njega da odbraniš, imala si tu potrebu, jel tako? Razumem, ti ne znaš šta je bilo među nama, šta je on meni rekao, vjerovatno se šalio, kako ljudi ovdje kaže, ono kada je rekao ispred toaleta, pre 3-4 dana, vjerovatno se on spredao, ali ja nisam znala tu šalu da prihvatim. Ja ti se, Luna, iskreno izvinjavam, ako nešto sa moje strane na večer nije bilo u redu, nije bilo u redu ni sa tvoje, ni sa moje, raspravljali smo se, svađali smo. Čekam. Znaš, sad da mi kupiš sve. Šta, Ljubo? Nesvi. Pazi, vrela voda. Kao mala beba. Kao mala beba. Aha. Je rekla? Srce moje malo. Aha. Hoću. Samo da vidim u što ću to da zamešam. Kad bi mi Zarina, moja desna ruka, malo pomogla. Šta? Šerpa. Da pereš ovu šerpu, ali pogledaj kako je ovdje. Čekaj da Miro viža sklanjam, brate, sipaš vodu preko mene, jebote, pa si debil. Čekaj da sklonim ovo, se napuni, brate, sve će dode u kurac, narod će pogine u vodu. Pored tebe,
kako gula se osjeća meni... A reći koje stvari? Neću nikad saznaš jer takav sam, ne želim to nikad, ne bi to uredio na jedan način. Ali zato imaš sam problem sa sobom i tu paraš tamo. Sa sobom nema problem. Ne, ja kad sam s tobom. Zato što se ljutiš na sebi, stvaraš tamo automatski problem. To je uvijek tako. Kad si ti okej pre meni, meni je top. Zaista mi je top. Ali ovdje si, vidi, ovdje si dobio pitanje tebe. To jest, mog mišljenja tebe, nego tebe mog. Tebi se ne dopadaju te i te stvari. Ja se tebi ne dopadam, ja kako tebe smaram. Kako bi se ti osjećao danas da ja tebe cijeli dan ne pozdravim tu na imanju? Zato što si ti ljut na sebe, zato što si debil. Ali kako mislim, si pred... ponašaš? Evo ja ti počem, pre četiri sata smo razgovarali ovdje na istom mjestu. Ja sam te stvari prerasla davno. Ali zašto te onda ponala tako sinu čeko si znala? Davno. A što se ponala tako prerasla sinu? Sam davno, to su za mene dječje stvari, pubertetske faze, razumiješ? A što razumiješ? Si tako ponala sinu onda? Pubertetske svađe. Okej, okay, znači ti ne možeš funkcioniraš tamo, ali tako? Je li tako? Zato što ja neću imati pored ne sebe dijete, nego frajera jebote. Razumijem to, okej. Okay. Ne želiš znači da ja budem pored tebe, je li tako? Razgovaram kratko sam. I jasno. Razgovaram ali sam. Mi nema šta dalje razgovaram jer neću se vraćati uvijek na isto. Mi smo pred 4 sata ovdje razgovarali i najnormalnije... Nismo mi ništa o tome razgovarali. Da, jesmo, baš o tome smo razgovarali. Nismo tako dubinski jer sam malo nismo razmišljala o tome misli tako to. Ali smo u toj situaciji razgovarali i sve smo rešili i ti meni pričaš znači... Ne, opet ali ono ne želim... Izvini, opet ono što mi pričaš šest dana. Znaš čemu se sad radi? Znaš onako kad se sad ti voziš autom, imaš cesta ide ravno i sve super, kulo, sunce sija. I onda odjednom super, imaš... Normalno. Odjednom je čista mira, onako sunce sija plus 40 temperatura, onda dođe odjednom led, pada. Strmo je ovo ono, e takav si ti u raspoloženjima prema meni. I ti treba da se spaseš, da ne padneš, da ne skineš, da ne padneš. Ne, nego ja ne želim da doživljavam stresove. Da. Ja ne želim stres. Streso, a šta su mi tu imali ti takav stres doživiš? Da se ti na mene naljutiš zato što ja nisam htjela s tom što mu razgovarati s svojim privatnim problemima. Ti misliš da je normalno da cijela kuća zna o tvom privatnom ne problemu zna, s kojima nitko, ne spavaju pored tebe, koji, znači, ne mazi se s njima? A kako ali da uđe, brate, ljud čovjek i kaže meni, brate? Niko ne, kako zna, ne zna ništa. Niko. Brate, aj znači, jer molim nikom te, hoćeš. Nisam to rekla. Batali to, baci to, ja ću to sredi. Nikom nisam ništa rekla. Samo sam rekla da sam žalosna radi svoje djece. Ali ljudi nisam dođu rekla, to, ali ja to ne znam. Ja sam željela danas ujutro kad se probudimo razgovarati s tobom. I nisi. Ti mene ne poznaš. Pa ti mene ne... Ti sjediš tamo, kuhaš onu ja mrtvu papriku. Ja tebe ne poznam. 6 dana, ja nisam bio u tebe išao za tebe. Za onaj mrtvi ajvar. Koje ga razbijaju po kući, ništa ne cijeni ovdje. I to zato neću to ni da radim. Da. To neću ni da radim. Nisi ni pitao, nisi ni rekao dobro jutro, Nataša, kako si, hoćemo razgovarati o nešto vamo tamo. Ja sam došla sa Savom, sam došla sam sa Majom, nisi pozdravio. Vraćamo se na, malo pre što smo pričali sve. Kako? Vraćamo se na temu pa, što smo pričali. Vraćam se zato što ti objašnjavam. Ali ustanovili smo da je to uzor. Zašto su stresovi u mojoj glavi, dobro, razumiješ, okay, s tobom. Očigledno ne vremenu, ja ne naš želim razgovor imati stresove. Da dovede. Ja ne želim, ja ili jesam ili nisam. A normalno se ti sinoć ponašala. Ajde da se vratim, ja sinoć sad stirala, ti, ja skin, sad ja sa psihologa pričala, kada to nije normalno što ti sinoć stirala. Sam i ja sam danas ustao i nisam želao da pričam s tom cijel dan, jer je meni bilo loše cijel dan zbog tebe. Radi moje djece. Pa ja da sam to znao, ja da sam to znao, to ne bi se dogodilo tako. Brate, ajde jedite tamo, molim te, brate, samo nešto jasno. Ja, znači, ja da sam tako hteo, ja znam da si ti meni to rekla. Koliko god da ti je možda teže bilo sada. Ali rekao sam ti, ujutro ću razgovarat s tobom. Ali a zašto onda si još razgovaraš, kačeš samo na boku, razajebaš s njim, samo što nisi zagrljala i legla spavaš s njim, ej. Što si mi negrala što je znači... Spavala pored mene. Da, ali što... U istom krevetu gdje ti i ja. Naravno, i ti se okrenula tamo i suzbila si skroz uz njega. Ja onda, ja sam čorav, ja nisam vidio to ništa. Čovječe, ti si ljubomora na boku. Ne, ja nisam ljubomora na boku, meni je krivo to što mene nervira. Ti kažeš tebi danas je dan, okej, okay, ali meni je on sinoć prozbog pa svega. Pa nisam ni njemu pričala što me muči, pričala sam s tim iz pristojnosti. Pa si se smijela, ja sam došao kulturno sve. Iz pristojnosti sam razgovarala s tim, jer ga viđam ujutro i na večer. Da, a pristojnost ne daš prema meni koji si 6 dana provjela. Ivan, rekla sam ti, pusti me, molim te samo. Batali me, rekla si odjebi. Ne, ne. Ajde, zakuni se da sam ti rekla odjebi. Ne, ne, te reči, nijednu ne, te reči. Ružnu riječ ti nisam ja rekla, niti jednu ružnu. A si mu vredila sad što si mi rekla, brate, ajde, molim te, skloni se samo da spavam. Samo sam rekla, treba mi mira, nisam dobro. I posle 2 minuta ti skačeš od sreće, ajde, tužna si. Rekla sam, ujutro ćemo razgovarati, osjećam se dobro. Ne, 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 nemoj meni te fore. Ne, nisu fore, brate, Nataša. Zašto misliš da je fora ako spavam pored tebe 6 ti dana? Ti nisi imao razumijenja prema meni, samo da si mi zagrlio i da si pustio ujutro da to riješi s tobom. Ajde, pa budite, to me ne zanima. Šta?
Majo, slušaj, samo da si me zagrljio i da si ujutro razgovarao samo... Ja sam zagrljio, sinosti, ja pokušavam ti priđe sve što ti me guraš. Ti si uzao jorgan, došao si spavat u mrtvi, ovdje si došao. Ti si uzao jorgan sama, ej, ti si uzao svoj jorgan sam. Ne, ti si uzao jorgan, izašao si skreta, došao si spavat. Nataša, i kad si vidio da ne idem za tobom, vratio si se u kretko, pička. Ne, nego si se pokrila, brate, ti sama i onda ja nakon toga... Pokrila sam, jer mi nije dobro bilo. Ja sam nakon toga otišao. Ja nisam otišao kad se vratio, ti bila pokrila. Ne, nego smo bili tu svi zajedno. Ti čim si ušao, ti si uzao jorgan, brate. Ja nisam bio... Pa zato što imamo tri jorgana jer si ti ispitivao kako je svjetlo u pubu jer sam skužila da ideš spavat u pub. Ja ne mogu znala da verujem. Znala sam odmah da ćeš uzivati jorgan i da ćeš otići. Kako je vezi ima pub sa tom i zašto je to bilo zato sve kasnije posle toga? Zato što si ispitivao sve ljude po kući i sobe i da, skreneta. Da, ne, znala mi ti uzao se da pokriješ, ješ ti... Ja ne pa neću se pokriva s tvojim jorganom kojeg si već zagrljio da ideš u pub. Spavaš pored mene, šest noći dobro, spavaš pored mene. Dobro, i? Jesmo koristili sve moguće i organe. I napraviš problem sedmu noć kad ti bilo najteže da dođeš kod mene, kad sam ja tu trebao da budem najviše. Jesam bila pored tebe, jesi bio pored mene. Ko ne, se pokupio iz kreveta, ti si otišao iz kreveta. Bila si pored boku, ja u sredini mene. Spavam da ti boku ne spavate jedno pored drugog. Da, radi i ti spala priči. Pored boku, ne pored mene. Sinoć si otišao pored boku, ne pored ti kreveta. Ali ja sam u sredini, ti si pored mene. Ali nisi u sredini. Ako je ovo krevet i ti si ovde, ako je to sredina, molim, onda sam ja lud. Molim, ja sam se micala da ti ne padneš sa čoška kreveta. Ma jel da, toliko se kirla, ja te pitam da budemo da ti priđem i ti se kao... Ja, a jel miša ti radiš, brate? Jel miša to u redu? Pa nije! Sad ćeš jedno pobjeglo od mene da ja ne bi pao, da, a ne zato što se žele razgovor sam. Da, zato što se uvijek mrtvo brinem, jel imaš ti mjesta kada, zato što si na čošku, ti bokun se sa strane, da, ja sam u sredini, ja ne mogu pasiti. Da, za šest dana sam pao 7 puta pa se plašao da ne padnem ne, još. Ali nije, ne, ali nisam htjela da ispadne da... Kad je ispalo ti tako? Ti si mene pitao, ja tebi smetam. Jel ti meni smetaš? 100 puta! Da, i ja nisam rekla... željela nikad da se osjećaš kao da smetaš jer si došao treći u krevet. Ali evo sad si došao da mi sve to kažeš. Da ti je sve iritantno ne, moje strane, ne, da realno sam svaki zadnji pojete smaro, da pa, ne, na, ne naprotiv, da ja ti samo pokušavam objasniti da nisi trebao uzeti sinoć jorgan i oček u pub, nisi ostao sa mnom, uzmene jer sam skoro... Ja sam bio uz tebe sve redu, kada ti odnjivalo rekla, sajdi i odšeti i drugi kret, pa bio si u pubu sa jorganom. Ali nakon svega, kad si ti zaspala, ja sam otišao, ej, kad si mi iskulirala, znaš ti kad sam ja došao ovdje u pub, pa David spava, dečko, ja ga budim. Ti kad si se vratio, ja sam bila budna. Zato što se ja namirno mrdo da vidim da ćeš da odreaguješ, da mi bilo šta kaže, niste ovdje da ti spavali. Kako možeš reći da sam spavala, nisam uopće spavala. Znaš kad sam došao, bila si spomira. Cijeli dan danas znaš da sam u kritičnom emotivnom stanju radi razvajanja od moje djece. I, ne, ne znam, jer čujem od drugi. Da, čuo si, da si sinoć bila, ne danas. Opet ti si došao i pitao. Ni da sam dobro, ni da li se uredo ni... Ja sinoć tu, ja znam da si sinoć tu i danas, znaš, ti je bilo top. Kad god sam prošli pola, ti se ne, smeškala, top, pričala si s Joco. Pa naravno, šta trebam, sjedit u sobi plakat cijeli dan, ne, Bože. Ne, to je biti samo. Aha, a ja da tu letim sa tobom po imanju ovom, jel? Za 20 dana, da li si jedno letala za mnom za ovih 8 dana? Ne, nisi me želio jutro ni pozdraviti kao tipa dobro jutro, ništa, probudio si se pored mene. Poslije 8 dana ja te nisam pozdravio. Poslije 8 dana ja te nisam dao pažnje. Probudio si se pored mene u krevetu. A ti si me sinoć oterala iz kreveta, ja sam te pitam, ja hoćeš ovdje iz kreveta? Ja sam te oterala. Ja sam to otjerala. Danas ti ja prišao, ti si mi rekao, aj pomeri se. Znači, ja sam te pitan da želim da izađem iz kreveta. Jer to tako izgledalo. Kaj ti pričaš, čovječe, ono, ja sam te otjerala. Ja sam sam, znači, došao u pub, kupio. Ne zbog tebe. Ja, ti si mene, ja sam samo rekla malo... Ono, 8 dana mi dozvoljavaš da budem pored tebi, ja sam još pa pričam, ja te nisam tjerala iz... Čekaj, moguće da kažeš da sam te tjerala iz kreveta? A kako nisi, kad mi si dozvolila da budem spas, ja 8 dana spas, to mi dete dan ti mi kažeš ne možeš spas samo, pa logično vjeti ću ovdje. Ja sam ti rekla... Kako se osjećam? Ne, nego sam ti rekla da me malo pustiš na miru, da hoću ujutro da razgovaramo, da legnemo, da spavamo, tako sam rekla. Hoću da spavamo. O, ne vredi, nebitno, okej, okay, znači nemaš ništa da mi kažeš. Sad je ispalo da sam te tjerala iz kreveta. Je moguće ja to? Je moguće da ja sam sam izašao iz kreveta, ali ti si meni rekao pomeri se. Jasno i glasno, nervozan sam. Zato što si me treskao ja lupko i ne znam šta ne, si. Ne, mazio sam te i ljubio sam te i dodirivio sam te samo da vidim da će kako ti da reaguješ. I znao sam da ti vidi nebitno. Ja sam ti rekao, nemoj da mi izaći manje. Samo sam bila emotivno neraspoložena. I to je problem da mi kažeš. Ne pa rekao sam ti. Ne, nisi. Rekao sam ti sinoć bila. Ne, rekao sam ti. Rekao sam ti ujutro ću ti sve objasniti. Jesi me pitao, je li nešto u vezi mene i sam tebe? Sam ležao jutro, čeka. Znači koliko smo zajedno. Jesi me pogledao jutro, jesi me pogledao jutro. Ovako sam te gledao. I ovako, kad god si ti lepršala negdje. Ujutro kad smo se probudili, si mi rekao dobro jutro ćemo... Ja se pre tebe probudio, gledao sam to sve vreme. Prijatelj, pa ja nisam čula pištanje kad je veliki šef pustio, koliko sam mrtva umorna. Ja sam čula, meni su rekli budi, ja nisam teo sam te gledao. Ja samo želeo da vidim da ćeš da mi pogledaš, da ćeš da okreneš glavi. Ostalo, ti si čekala da se ja sklonim, da bi ti kao ustala i da mi danas zovem i kažeš nisi mi je pogledao. A ti si čekala da ja odem. Nisi mi rekao, dobro jutro uvijek nešto kažeš ujutro.
ti mene zajebavaš, brate. I ti si meni, i ti meni 8 dana nisi rekla odjebi, izađi iz kreta, a sinoć se desi, brate. Nisam to rekla, nisi. Rekla si pomeri se. Pa pomakni se malo. Eto, nisam rekla. Zato što sam bila emotivna. Okej. Okay. Nisam se željela rasplakat prije spavanja, jer ko zna koliko bi ta ceremonija trajala, ta drama. I da trava 7 dana, brate, pa tu sam. Pa nije, zato što neću, iscrpljeni smo i ovako i onako. Jesam, borba je za hranu, za spavanje, za sve. I te kako. Slaže se sve, znači ovako. Ali nisi danas lijepo to napravio, to što si cijelo dan bio tamo vamo. Bio sam bio sa svim teško. Ljudima svijeta razgovaraš i to još o meni, o nama. A samo ja... toliko sam bila, kako se kaže, nemoćna da sam rekla Savi, idi Isuse po njega. Idi po njega i recimo da dođe tu. Da. Jesi došao? Ne. Jesi došao? Niko nije rekao došao si bio, ne. Šta lažeš? Ne, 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 kod ne, ne, Mikija, to kad smo jeli Buraniju, Sava, Rebeka i ja. To je on insistirao, brate. Sava, Rebeka i ja, dok smo jeli Buraniju, ti si došao i ja sam rekao, možete neke probleme sa mnom? Ti si rekao, ne. A ja kažem, zašto čujemo od drugih ljudi? Ti si rekao, pa nek ti oni kažu. Jel to nije bezobrazno? Zato što ja, to je bilo u 5 popodne, a ja od 8 ujutro, kad sam otvorio oči do 5, slušam priču o tebi. Kako si ti svima ispričala tvoj problem, a svom nekom samo drugu, Savi, prijatelju. Samo Savi. A kako Savi, 3 osobe znaju, 4, brate. Sava, Aleksandra, da, svi znaju. To su prijenosnici. A kako ja mogu da znam, otkud ti znaš da sam ja sad išao pojedinačno. Ja sam neko rekao, pa rekao, laza nešto. Ali ti da si se imalo poanta priče, neko je šta rekao da, nikome. Da, poanta priče da si malo žela taj razgovor, ko što si rekla sinoć. Ne, sinoš, nego da si se ti malo brinuo, kao što si se sinoć zabrinuo, jel, pa si otišao u pub isto. Da si ti mene malo, zajebavaš, da si brate, se malo brinuo, ti bi došao do mene, pitao bi na to što ja se događa. Ja se nisam brinuo tebi pretvani 6-7 dana. Pa nisi došao danas. Ne, pitate, da, nisam. Pretvani 7 dana, ne danas. Danas ne, prozor. Pa danas je bio toga. Najgori dan, nisam ne, imala nikad takvu krizu kao danas. U sebe same. Jer ti mene ne. Sve... Kako ne sam izvolila si još to? Ne, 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 ne zbog mene, nego zbog mojih emocija. Jel si svesna šta pričaš? Prema djeci, razumiješ? A baš zato ti da si sinoć dozvolila da budem tu, ja, ne danas cijel dan, bio mi pa danas 10 dana, ne bi te tako samo čutim, budem tu s tebom. Postoji nekad vrijeme i mjesto i način a kad se razgovara. Izgovor, bravo. Nemam ja izgovor, ali, bokun, to je ima istina. Ima tu prednost da nema kod njega mjesto, može uvek. Kad mene odjebeš, on ti je drug, da, on tu spas, on si može sve sad. Prema njemu, ja ne trebam. Kad si se vratio spava, ja sad ti pitao, hoćeš me uspavat? Ne. Nije, nije istina, samo se gleda, a živim izgleda, ja namjerno, ja vraćam se iz puba i dalje, ovako, evo ovako, ista scena, i ja ovako. I ti si, ja gledam, ja sve vidim kako ovdje. Kako lažeš, Nataša, ti sve čuješ ovdje. Što Nataša, hoćeš ne, čut u svojoj glavi. Ja te gledam, ti kuliraš i vidiš mene i on se gleda, ej, hajde, hoćeš da me ispiraš priču za laku noć. Hoćeš me uspada, a hoćeš nije, mi tako, ispriča priču za laku pa, noć. Ne, nego, ajde, jer hoćeš, znači, to je bilo tako drčno, bezobrazno, namjerno meni, samo da bi opet izašao iz kreta. Ja znam. Da, Nataša, ne ono, ti si normalan! Ti ne, ti ne prepoznaješ kad ja želim biti... Da, prepoznaješ, sam sinoć sve video. Fina prema tebi. Ti si meni bila fina prema meni sinoć. Pa kad sam te rekao, ćeš mi ispričao priču za lako noć. Ne, veruj mi onako da nisi tim rečima. Onako jadno, tužno sam te da pogledala. Da si mi tako rekla, sigurno ne bi bio idiot koji te ne bi ono zagrlio stego jako. Jer ja znam kako to pa, ti sam se naljutila i jutro te nisam ni ti pozdravila. Ti si grubo to rekla. Znaš ti kako si to meni rekla? Kako? Ajde, kao, ajde sad da mi ispričaš priču za lako noć. Posle svega stela. Ne, stela, bila sam stvorena i... Da, si tako rekla, jer ja nisam debil da ti meni, da si ti meni tog trutka... Samo previše pogledali si nasmjela, ja bi tebe, si osjetljiv, ne razumiješ ti da si me. Samo pogledali nasmjela, pa ja bi te sam skočio preko tebe i rekao mi budalo, ti, jedan, zašto mi... Ti, jesam te pitala zašto si udaraš zube, zašto si ovo radiš, zašto ovo, jesam ali to sve sve iritirala si me, namjerno sam pitala sam da me nervirala. Nisam te iritirala, rekla si nemoj zube udarati. A zašto mi nisi dozvolila da budemo sljedati, ljubim te, mazim te, samo zagrani čutim sa tobom dok si tužna. Ako je to istina što sad pričaš. Ali, ko ja sam rekao, okay, rekao vidim, sam samo da ne bi okay. O tom razgovarala do jutra. Samo sam te to molila, okay. Ništa drugo. Sam si se počeo, ti sebe ne vidiš. Ja sam ti rekao, ti sebe ne vidiš. Ja sam ti rekao, ti sebe ne ja vidiš. Ja sam ti rekao, molim te, dozvoli mi. Ne vidiš se. Ja sam ti rekao, molim te, dozvoli. Ne vidiš se, tvoju paniku. Ja te molim da mi kažeš. Ti ne vidiš svoju paniku. Ti nisi svjestan svog ružnog ponašanja ti, nekada. Ti nisi normalno, da. Ja sam ti si počeo sinoć odmah zvat Boru, Minu, ne znam koga, zapitaš za svjetlost u pubu, ne, da li to nije postoji. Istina, nije istina. Ni Boru, noć. Ni Minu, nikom dalje da sam pitao prvo kod ne znam koga, i Boru ja si znam. Pitao. I Boru si pitao. Da, da i Boru, nika Mina, niki 15 ljudi. I misli možda da si Minu, nisam sigurno, ne, ne, ne bi to. Ne, bili su ne bi to, koliko si pitao, ispitivao si ljude za svjetlost u pubu, da li radi čitav nož, da bi ti mogao spavat tu. Normalno je sve ti bukvalo izbacila iz kreveta drugim rečima. Nisam te izbacila, sam si se izbacio iz kreveta. Šta ti mi radiš?
Sam si se izbacio iz kreveta. Ja ti ni u jednom trenutku nisam ništa rekao. Ja sam ti rekao, su bile moje reči. Sto put si me pitao tokom ovih noći hoćeš da spavam negdje drugi. Ja sam rekla ne, ako ti želiš spavaj ovdje, ako ti ne želiš. I sam večera došla da mi sve to kažeš. I to će se, naš razgovor će se svede na sve ono što sam ja pričao. I ja znam da ti možda nisam drag, a iz kog razloga ti stvarno ok pre meni, ja ne znam. Nemoj trpat svoje riječi u moja usta. Ne, neću, ja ću na kraju ti kažem šta imam, to je to. Ja poželj, ja sam rekao da ću te poželjati maksimalno. Budi normalan samo sad. Nemoj se uzdemiravat previše, nema potrebe. Vjerujem, posle ovog razgovora. Nema potrebe. Vidjet ćeš, ja ću te poželjati maksimalno, to sam ti rekao. Još pre nekoliko dana. A ne znam šta je tvoj problem? Ja ti kažem, vidjet ćeš. Koji je tvoj problem? Koliko će ti slušavati van svega što si